I dobar dan, pozdrav svima, dobrodošli u novi video na kanalu Farmer Experience DP. Moje ime je Dušan Protić, a u današnjem videu ću vam predstaviti žetvu pšenice. Danas je ponedeljak, 3. jul, i danas bi, ako Bog da zdravlja, trebali da počnemo žetvu pšenice. Imamo da pokosimo naše i imamo da pokosimo od jednog prijatelja nekih 15-ak jutara, i to je u suštini za pšenicu nešto što imamo, što znači da će kompletna naša žetva stati u neka 3 dana. Naravno, da ne ureknem, ako sve bude dobro, ako kombajn iza bude služio, što ne bi trebalo da predstavlja neki problem za njega. Kombajn je spreman, imali smo neka 2 senzora koja je bilo neophodno popraviti, neku sitnicu samo, i u suštini on je od prošle godine spreman, header spreman. Kažem 3 dana za samu žetvu, jer smatram da ćemo raditi nekih 20-25 jutara dnevno, onako lagano, bez nekog forciranja i neke žurbe da se to što pre završi. Žetva je mogla da počne već i u petak, međutim ja sam bio na odmoru. Kad kažem odmoru, mislim bio sam na moru, tako da nisam bio tu, i onda su otac i Branko odlučili da sačekaju 2 dana. Da kad se vratim počnemo to. Danas ću ja biti kombajner, kao ja, da kažemo, za njih par godina, gde mi uvek pomogne otac, a u nekom momentu malo i zameni Branko. Branko će danas biti u prevozu i otac će biti tu da opsluži sa hladnim pićem i klopom. Trenutno čekam Branka da dođe da zakačimo ove 2 Bratnerove prikolice. U suštini, kao što sam već spominjao, te 2 prikolice su dovoljne, plus jedna, ajde, kamionska koju imamo nekih 10-ak tona, su dovoljne da naš posao odradimo bez nekog zastoja, pogotovo danas kada ćemo započeti tako što ćemo kositi prijatelju. Te 2 prikolice, nekih 30-ak tona pšenice, stane u njih bez problema. Jedan od ova 2 78-ice će voziti. I imamo još jedan kamionsku prikolicu od nekih 10-ak tona, koja tu služi čisto da pomogne i da se nađe u momentu da eto čisto ne stoji kombajn. Sutra kada budemo radili naše, parcele su veće, pa onda mnogo brže ide, mnogo brže se pune prikolice, će nam pomoći i prijatelji sela koji ima kamion s prikolicom i sa kojim sarađujemo zadnjih par godina kada je žetva u pitanju. Takođe, što bih hteo da kažem jeste da mnogi ste verovatno videli da sam jedan od traktora koji imamo stavio na prodaju, i sada sam ja to objavio na nekim grupama u Facebooku koje se odnose na prodaju poljoprivrednih mašina, poljoprivredne mehanizacije i slično, i počeo sam da dobijam komentare tipa, ne znam, velika cena i tako neko, hajde, ne mogu da kažem pljuvanje, ali nekako kao da ljudi se trude da vam oskrnave taj oglas. Naime, ono što ja sa nikim ne želim da svađam, niti nikom govorim šta treba ili kako treba da radi. Cilj ovih videa koje ja snimam jeste da podelimo svoje iskustva, da eto bude zanimljivo, a na kraju i ja da u nekoj budućnosti budem imao neke uspomene iz ovog nekog perioda vremena, i da neka mehanizacija koju smo imali trenutno ili koju ćemo imati ostane zabeležena na nekim video snimcima, i to mogu da podelim sa drugima. Što se tiče cena i nekih stvari, nikad ove video snimke nisam koristio za neku promociju ili za neku za neko oglašavanje nekih mašina ili nečega. Mislim da je to generalno naša stvar, odnosno moja stvar, da li nama treba 2 traktora ili ne treba ta 2 traktora. Cena koju odredimo je cena koju smo mi odredili. Znači, ljudi, ako se nekome ne sviđa neki oglas ili to, zašto uopšte trošiti vreme i gledati uopšte taj oglas ili kucati neki komentar? Mislim, nemam ništa protiv toga, ono. Ja ću odgovoriti na svaki komentar, bio on loš ili dobar, ali jednostavno mislim da nema potrebe da trošite svoje vreme. Mislim, možete vi da pljujete u komentarima ili da kažete nešto loše, ali sama priča o tome da li nešto skupo, da li nešto košta polovno, u stvari koliko je nekad koštalo novo, i te slične stvari, mislim, to je onaj ko hoće da gleda, kome je zanimljivo, može da gleda, da zove, da pita, da bilo šta, ali zaista ne treba trošiti vreme na nešto, generalno, ne na moj oglas, nego ne treba trošiti vreme na nešto što vas ne zanima, ali zapravo
budite sigurni da svi ovi snimci su napravljeni čisto radi neke zabave, da bi pokazali kako mi nešto radimo i eto, da bi mogli da podelimo iskustva, ne samo na mom profilu, da li YouTube, Facebook ili Instagram, većina drugim profilima ljudi koji slično to rade ili isto, ali eto, to je poenta svega toga. Tako da vas sad ne zadržam, ova dva manja traktora će danas odmarati, možda jedan se bude uključio da preveze header, ali to ćemo vidjeti kasnije, u zavisnosti od toga da li je tamo pristupačno zakačiti ili ne header. Idem sada da sačekam Branka, doručkujem nešto, pa se vidimo u žetvi. Pozdrav svima, evo ovako malo da se javim, do sada smo odradili nekih 15 jutara žita danas. Nisam puno snimao jer je prvi dan, pa je onako malo predstavlja problem uvek taj prvi dan žetve, dok se uhodamo, dok namestimo. Imali smo problem, padao nam je lanac sa vitlova, što je tolika glupost da ono čovjek ne može da poveruje, ali jednostavno je pao lanac sa vitla, to smo rešili onako nekako, ajde tu prvu turu da odvezemo, da sve prođe dobro, nekako ajde da ne ureknemo, i sve je išlo dobro do momenta, to je sada, znači odradili smo nekih naših 7 jutara, prijatelju našem jedno 8 jutara, evo sad smo tu na jednoj njiviza, možete da vidite da je ostalo da se pokosi još nekih 2,5 jutra, međutim, problem, ali ne problem u kombajnu, već problem u ovome. Kao što možete da vidite, ovo je deo njiva koji se nalazi i upire u šumu koja se zove Vranjak i nalazi se u između Tovariševa i Bača. Glavni problem je bio što je kombajn potonuo u ovom delu. Znači, bukvalno možete vidjeti ovdje trak pre, prošao je normalno. Evo ovdje posle nekih, bukvalno šta ja znam, 10-15 metara, već to postaje tvrđe i kombajn je tu išao. Ok, međutim, došlo je do situacije da bukvalno u ovakvom žitu vi treba da vidite da se nalazi voda, što jeste na kraju napravljen problem. Kada pogledate, tu se radi stvarno o velikoj rupi koja je već nekih pola metra. Ono što jeste da čim smo vidjeli da je kombajn upao, nismo ga više dirali da ne bi napravili veći problem, da ne legne header, da ne legnu merdevine, da se ne iskrivi, tako da ćemo da se vratimo. S ove strane možete da vidite, ima problem gdje ovdje kada priđete možete u ovoj pšenici, dole ovo nije naša njiva, ali leži voda. Znači koliko možete vidjeti leži voda i evo ga drugi točak. Sada ćemo da probamo da sačekam Branko. Branko donese traktor. Kad ćemo probamo malko da ga pomerimo, izvučemo i nastavljamo da kosimo. Javim se. Dobar dan, pozdrav svima, evo nas trenutno drugi dan žetve. Kao što ste mogli da vidite u prethodnom delu snimka, juče smo imali taj mali pek gdje je kombajn zapao. Međutim, sva sreća, Branko je bio sa mnom u kabini i u tom momentu nisam ništa radio, znači nisam pokušavao da idem napred, nazad, kako kombajn još više ne bi propao. Tako da je na kraju sve to ispalo dosta dobro. I zapravo, kada je došao sa traktorom, bukvalno je bilo potrebno samo da mi malo da povuče na onu kurtu i to je bilo dovoljno da kombajn izađe, naravno uz moju pomoć, kombajn je bio prazan. Tako da, u suštini, juče smo završili tu njivu koju smo radili kod prijatelja. Juče, da kažemo, smo više štelovali kombajn za neki početak i pokosili smo naših nekih 6 jutara. Prosječan prinos je bio negdje oko 4 tone, znači po jutru. 3960 i nešto kile na toj prvoj njivi. I dok je kod ovog prijatelja kojemu smo kosili, također bio isto negdje oko 4 tone. Žito je generalno dobro. I mi smo bili zadovoljni kako je to juče ceo dan išlo. Jedini problem koji smo imali jeste da verovatno
jedna od cevčica koja ide u hederu, kroz koje ide ulje i kroz koje se pogone vitla za napred, nazad. Ima na sebi neku rupu, da li možda od starosti ili od neke rđe, i onda tu počinje da kapa ulje i to dovodi do toga da izgleda uvuče malo vazduha u sistem. Na taj način nam se dešavalo da u određenom momentu vitla jedan deo izbaci više nego drugi i tada dođe do padanja lanca na vitlovima. Međutim, sada sam to uspeo, uspeli smo to da rešimo juče, tako da danas to dosta dobro ide. Danas smo za sada napunili jedan kamion, mi se nadamo da je to nekih 30 tona i završili jednu njivu od 8 metara. Sad ću vam pokazati kako to izgleda. E, ono što bi vam sada pokazao jeste malo kako izgleda pšenica. Sada, pošto i dalje nemam neku posebno specijalnu opremu za snimanje, telefon držim u ruci, a jednom rukom kontrolišem sve ostalo, pa mi je malo i teže. Evo, ako možete da vidite da je pšenica dosta dobra, ona, mislim, dosta dobra za ovu godinu. Ono što jeste, jeste da je mali hektolitar, pa eto, bez obzira što ima jako mnogo, nema neku posebnu težinu. Međutim, ovo nam je, da kažemo, jedna njih parcela od 7 jutara i ovde možete sada da vidite kako moje malo, kako je kombajnu malo teže, pošto izlazi iz brega, a i u bunkeru ima nekih malo više od 50%. Brzina kojom se kreće kombajn non stop je, da kažemo, evo, kao što možete vidjeti, nekih 5,2, 5,1, 5 km, 4,7, samo smanjuje zato što se ručica sama vrati, ne držim je ja. I, ali tu negde oko 5 km idemo, možda malo i 5,5, i to negde opterećenje motora, vidite da je negde oko 80%, i to na bregu, tako da tu dosta dobro ide, gubitaka nema, ni na sitnima, ni na slamotresima. E sada, nadam se da možete malo i da vidite iza mene kako to izgleda. Dosta to lepo izgleda. Tako da, u suštini, za sada sam tok žetve i kako ona ide, ne mogu da se požalim. Naravno, rešavaju se i sitni problemčići koje stvarno sve rešavamo u hodu. Danas je utorak i nadam se da će nas vreme poslužiti bar još jedan dan, gde bi, ajde kažemo, trebali sutra da završimo. Međutim, javljena je neka kiša, tako da iskreno nisam ni siguran kako će sve to preći. Ono što bih vas zamolio i što možete da uradite jeste da napišete kakvi su prinosi bili kod vas. Takođe, ovu njivu koju sam snimao, evo i sada još jednom da je snimim, ako se sećate, nju smo snimali dok smo sejali takođe pšenicu na nju. I u snimku koji ću vam sada gore staviti u ćošku, možete pogledati tu njivu kada je i sama sejana. Tako da za sada, to bi bilo to. Hvala što pratite kanal Farmer Experience DP. Zamolio bih vas da zapratite i stranicu na Instagramu, zapratite ako niste kanal na YouTubeu i Facebook stranicu. Dajte predloge šta da snimamo. Žao mi je što ovi snimci kada je žetva ne ispadnu skroz dobri, zato što ujedno vozim pa mi je teško i da snimam. Ali vidjet ću ako sutra ili treći dan kada budemo završavali, uspijem da se zamenim sa ocem, da on malo vozi, a ja da snimam. Sve najbolje vam želim, svako dobro, vidimo.
pozdrav svima. Danas je treći dan žetve i ujedno posljednji. Posljednja njiva koju smo završili se nalazi ovdje. Znači njiva od nekih desetak jutara. Gdje smo za potrebe prijatelja koji nas je zamolio ostavljali slamu. Dok smo na ostalim njivama radili sa sečkom. Sve u svemu, tri dana. Danas je, sada je nekih 4 sata kada smo završili. I prvi dan smo počeli negdje u 12, znači u prosjeku smo radili nekih 20-ak jutara dnevno, međutim, zadnjih, juče smo odradili 30, danas nekih 15 i prvi dan nekih 18 jutara, tako da danas smo ranije završili. Razlog zašto nosimo ovu masku je što smo uzeli da izduvamo kombajn, sada po 16 časova, kada je sunce koje vidite iza mene upeklo. Ja sam izduvao kombajn sa dve strane, Branko je uzeo da izduva header, čekamo Stevu da dođe da otkačimo header. Steva je Brankov sin i to je u suštini to. Ćale je otišao da preda pšenicu. Žao mi što nisam imao puno prilike da snimam. Eto, imali ste malo prilike da vidite sad kako smo vozili na ovoj posljednjoj njivi. Prosječna brzina kretanja ovog videa što ste sad imali prilike da vidite ujedno na posljednjoj njivi je bila nekih 6-6,5 km na sat. Sama brzina kretanja je mogla da bude veća jer žito nije bilo toliko gusto, ali je sama vlad bila velika, što nam je zaista omogućilo da mnogo brže idemo u odnosu na prethodne njive gdje smo se kretali negdje oko 5 km ili 5,5. Evo ga, konačno, da kažemo, gotova žetva. Nije puno trajala, 3 dana. Kao što sam već naveo, odrađeno je nekih 65 jutara. 90% toga je naše, ostatak je bio usluga. Sve u svemu, košenje je bilo dosta dobro. Nije bilo trave na njivama uopšte, nije bilo ni ovoga. Nije bilo puno poleglog žita, do duše na mestima gdje ga je bilo, bio je baš onako poleglo skroz u zemlju. Što se tiče samo kombajna i same situacije sa žetvom, nismo imali nekih, da kažemo, problema, kvarova i slično. Osim on toga što sam naveo u prvom danu da nam je padao lanac od Vitala. Mislim, padanje tog lanca od Vitala, to je zaista glupost, jer nismo ga bili dobro namestili. Nakon toga kada smo namestili, išlo je bez problema zadnje dva dana. Tako da sve u svemu jedna dosta dobra žetva. Također, htio bih svima da se zahvalim što gledate ovaj video. Zamolio bih vas da svi koji niste zapratite kanal Farmer Experience DF, zapratite Facebook, Instagram stranicu. I još jednom da se izvinim na tome što nije bilo više klipova sa žetve, ali jednostavno ja vozim pa mi je teško da nađem nekoga ko će da snima. Sve najbolje vam želim i svako dobro, vidimo se u narednim klipovima.